Zdravo ljudi, dobrodošli u Librikant, ovo je Librikant. Danas ćemo govoriti o romanu Milice Vučković, Smrtni ishod atletskih povreda. To ste već mogli da saznate iz naslova ovog videa. Na početku samo da obrazložimo, mislim da li ima potrebe, ali generalno imali smo nekoliko zahteva, konkretno tri, da napravimo neki prikaz ovog romana ili barem da podelimo sa ljudima naše mišljenje. Vi znate da mi nismo neki ljubitelji govorenja o stvarima koje već imaju određenu popularnost. Pa dovoljno publicitet. Pa da, zato što računam da uvek dobro izvući nešto što je, što je skrajnuto, da podeliš sa ljudima tu vrednost. Ovaj roman je prilično ishajpovan i nekako onako prisutan je na društvenim mrežama, reklamama u novinama, stvarno sam na dosta mesta video, došao je konačno i do mene. Pa ono je neki SFRJ tiraž, je li tako? Pa da, i između ostalog, eto, to je jedan od razloga koje roman ima 5 tiraža, 10.000 prodatih primeraka, očigledno da je nešto važno što se desilo u ovoj godini, i mi smo prvo mislili da čekamo, da vidimo da li će se pojaviti u užem krugu za Ninovu nagradu, ili uopšte da dođemo do te tačke da je relevantno o njemu da govorimo, ne zato što je naše vreme toliko dragocenije od tuđega, ali očigledno da je i ovo dovoljan povod, i shvatili smo da vi volite zapravo da govorimo upravo o tim stvarima o kojima svi govore. Kao mi, ja sam govorio o Hankeu na početku, kada Hanke još nije dobio Nobelovu nagradu, kad je dobio, sad se ponovo javlja ta potreba, hajde da i mi kažemo koji je naš stav. Ne volimo to kao stavljanje na jednu ili na drugu stranu. Takođe, upoznati smo sa, i Momčilo i ja, sa njenim gostovanjem u Utisku nedelje, apsolutno nije relevantno za ovu priču, isključivo nas vodi čitanje ovog romana, da li je on uspešan ili ne. Na tom putu smo pronašli, naravno, nakon čitanja i neke kritike, između ostalo kritiku koju je pisala Jelena Latović, koja se zove Smrtni ishod naivnog realizma. Onda, skoro sam pročitao i knjigu, kritiku Milice Rašić U vremenu. Ja sam poslušao. U novembru se pojavio svakako taj tekst. Pročito sam i neke pozitivne prikaze, pogledao sam Goodreads, statistika, ja nemam običaj, ali ti, Živko, ste me na to malo navukli, i iskreno baš me je iznenadila ocena 4,3 i 50 reviewova, što govori da je to knjiga koja je naišla i na odličnu recepciju, da se ne radi sad tu samo o prodatim primercima, nego da je u tih 10.000 ljudi koje je kupilo knjigu, dosta njih koji su bili zadovoljni. Sad, roman je pokreće jednu vrlo važnu temu, temu ženskog zlostavljanja, i postaje se pitanje da li je na tu temu odgovoreno adekvatno. Čini mi se da je na čitanost uticao i ceo ovaj spoljni kontekst sa ovim svim aferama, ne znam, Lečić. Da. Definitivno je savršen trenutak u kome se ovaj roman javlja. Skoro iz Verka. Da. Pratiš te stvari. Pa izleći, šta da se radi, da se pobegne od života. Da, ono što mene zanima, da li taj roman zapravo tu pokreće neku problematiku, širi to neko polje, da li zapita čoveka, da li se zasniva samo na nekom, na sažaljenju, da li je ovo trenutak u kome ti moraš da kažeš da je ovo dobar roman zato što se bavi upravo takvom temom, i da li nas dvojica možemo da komentarišemo negativno. To ćemo sad da vidimo, jer prvo su izrazile neke čitateljke te negativne stavove, konkretno već pomenute. Nas dvojica ćemo sada da podelimo naš komentar, i generalno smatramo da je daleko neuspeliji roman nego što je to predstavljeno konkretno na Goodreadsu. Naša ocena definitivno ne bi bila 4,3, ali kada smo se oslobodili sad tog tereta, možemo da krenemo na konkretno čitanje i kako je bilo tvoje iskustvo čitanja ovog romana. Takođe, i da kažem da mi je žao što Milicu Vučković, između ostalog, sam upoznao kroz ovaj podcast Psi i ostali, koji je sa Lanom Bastašić pokrenuo. Meni je žao što to nije zaživelo, pretpostavljam da korona okolnosti su sprečile tako nešto. Ona je takođe i slikarka i književnica, pre ovoga je imala jednu zbirku priče i roman Baldwin, koji se pojavio u Lom izdavaštvu. Ja nisam čitao Baldwina, ali znam da je, ajde kažem, dovoljno skrenulo pažnju na sebe tim romanom, da verovatno onda i ovaj transfer u Buku ima nekog smisla, i korpus u književnosti koju Buka kao izdavač pokriva, nekako i uklapa se Milica Vučković sa ovim romanom.
Odakle bismo krenuli ovu priču? Pa ja bih ovu priču krenuo od kraja. A. Zato što poznati onaj moj otklon kada se u razgovoru o nekom romanu kao jedna osobita vrednost i uopšte umetničkom delu kaže da je to bazirano na istinitoj priči, odnosno da je korišćena nečija tuđa presna građa i da je od toga sačinjen veći deo ovog romana. Dakle, s jedne strane, ubeđeni smo da mi moramo da verujemo u sve to što se dogodilo, aha, sa jedne strane, ali sa druge strane, u onoj zahvalnici na kraju, Milica Vučković izgovara i onu repliku, kaže, uspele smo. Time ovo u izvesnom smislu postaje roman sa određenom tezom i postavlja jednu nedvosmislenu polarizaciju između junaka, odnosno glavnih nosećih junaka, odnosno onih glavnih segmenata u ovom romanu koji sačinjavaju, odnosno da, koji sačinjavaju odnos Viktora i Eve. Da, ovo si dobro primetio, nisam razmišljao o tome zato što to dolazi na kraju. Generalno ne volim ni ja, i to sam više puta naglašavao u klipovima, ne kako, kako da je legitimnost teksta književnog koji je po definiciji fikcija, čak i kad je autobiografija, zato što kao prolazi kroz taj filter i ima neki nanos te fiktivne građe, smeta mi što mu dodatni legitimitet i istinitost i verifikuje ga zapravo to što je po istinitom događaju. Ako je to neubedljivo ispričano, meni prosto to nije... To je onda još nekakav, da kažeš, autogol u suštini. Pa jeste, znaš, kao... To je storytelling i ti kada izveštavaš o nekoj bakici, o tome kako je nestala voda u selu, ne znam, Donja Mrđa, ti ljudi se neće sažaliti osim ako ne vide bakicu koja vadi vodu iz bunara zato što nema, ne znam, regularnim putem kao voda, ali ako ti u jednom trenutku vidiš kako se kao kamera pomere da to je zapravo snimano negde u gradu, u nekom fake bunaru, ti se osjećaš izneverenim i nema veze što stvarno nema vode tamo, taj storytelling nije uspeo. Znaš, kao, ako to ne radi bakica. Svakako, pa mislim, ajde, ako hoćeš da počnemo i od imenovanja glavnog negativca, jasno je nagovešteno ko će tu da bude pobednik. Da, on se čak javlja i kašnije, prvo što se ona zove Eva. Svakako, a potom imamo junaka koji je obremenjen... Što znači da je univerzalna priča i mi sad moramo da je tretiramo na izvestan način kao univerzalnu žensku priču. Kao simbolički čin, prevashodno, tako. Onda dalje imamo junaka koji je obremenjen čitavim katalogom grehova. Dakle, on je prvo je zlostavljač, manipulator, on je poluparazit, on je patološki ljubomoran, u jednom trenutku on postaje i kockar. Onda u jednom trenutku se pitam, pa da li će on počne ovo dete da maltretira, njeno? Da. Da li će da počne da maltretira malog Mare? U tom smislu, dakle, on je nedvosmisleno postavljen kao negativac. Tu čak postoji oni segmenti gde nam Eva nagoveštava da bi ona mogla čak i da bude drogirana. Postoji na dva načina, ono kad kaže jednom prespavali smo 20 sati, pomislila sam da mi je nešto sipao u čaj. Pa se negde pri kraju romana pojavljuje neka droga, nije bensedin, neki lek i na L, leksilium ili tako nešto. Osnovni problem koji se javlja u takvom promatranju jeste da li je Viktor nedvosmisleno tako negativan junak ili ga možda i ona tako percipira. Ali ako ga ona postavi kao manipulatora, kao veštog, sračunatog manipulatora, onda je Viktor još duplo gori nego da to radi nesvesno, da je on zapravo prikraćen nečim što mu se događalo u životu. Da li mi, budući da je njegova priča posredovana, možemo da verujemo da mu se događalo to, da je on bio zlostavljen od strane svoje majke, koja opet, imam problema i sa tim imenovanjem. Njegova majka navodno se zvala Kala, što s jedne strane upućuje na cveće, s druge strane upućuje na onu indijsku boginju rušenja i čega već. Tako da, za početak, jasna je ta crno-bela polarizacija. Da. I onda sve dalje što bi Eva mogla da čini, pada u zapećak, pada u senku svega toga onoga što joj on radi. Naravno, i Evo, u izmislu smislu, je li zanemaruje, je li tako, sobstveno dete,
Ali to je sad, ok, sad to je već druga tema. U smislu, možda bih naveo i neke primere koje se tiču ovoga. Mislim, on čak nema ni onaj nepokolebljivi šarm negativnog junaka. Da ti znaš da te on privukao, da ti znaš da te omamio, da mi ne znamo... Mislim, na koji kritici način to već, je... To. Nekde u kritici je već pomenuto da izostaje zapravo zbog čega je privučena ona takvim negativnim junakom, jer ona ostaje u toj zajednici kojoj je izložena zlostavljanju i zbog čega ona nastavlja da živi u toj zajednici. Pa ne, onda se tu koristi, ja mislim, ona nevešta metaforika zakucavanja. Jeste, znači, ima to na više mesta. Ba, da, sad, to su sad neka neuspela književna sredstva kojima se služi, gde je u redu kroz određene slike, kroz metafore ili poređenja uvući neku dodatnu karakterizaciju ili naglasiti nečiji militaristički kao pristup vezi ili kakav god, ali to, Viktor nema šanse od samog početka. Znači, jer Viktor se pojavljuje sa tim V koje se zakucava u stolicu onog trenutka kada se tek upoznaju. Tako da, mi u startu možemo da anticipiramo da ništa iz toga neće izaći kako treba. A onda se to naglašava, kaže, eto, posadio se na tu stolicu kao da se zakucao Viktor V s tim šiljkom na dole, zabio se i ne miče se. I onda shvatimo da tu postoji neka dinamika u kome se oni kreću, da nije on se zakucao u tom odnosu, nego da i ona prilazi njemu isto kao i on njoj, ali... Onda postoje neke stvari koje su stvarno preterivanje, da ti samo osjećaš u nekom trenutku da će da se pojave, ne znam, kapije pakla i neki dim, da samo fali ta dodatna atmosfera, zato što ona koristi svaku priliku da naglasi koliko je njegovo okruženje toksično, da baš ne bira sredstva. Neka su mi gotovo komična, onako neuverljiva, jer se navode, ali se ne ostvaruju. Kocka koju ti govoriš je jedna od neostvarenih motiva. Jer on predloži, eto, mogao bi i da kocka, njoj to nije primamljivo, ali to se više ne pominje. Kao što se ne pominje ni njen alkoholizam, koji se kroz neku, u nekoj meri izgovara da je on, da, kao i ona pije i ona u jednom trenutku reši intenzivnije da pije, ali se to ne ogleda, ne odražava na njeno ponašanje, ne vidimo posledice takvog ponašanja, ne vidimo promenu tona, neku ravnodušnost, ne postoji promena, znači postoji ta ista dinamika koja se zasniva na, na tim polarnim odnosima gde on zostavlja, ona drekne, pobegne, vrati se, racionalizuje i tako dalje i tako dalje. Nije mi palo na pamet, ali ima, kažem, upelosti njene, ono, ali nema što u pravu. Kaže, pa onda kada se dodaje ovo što si pomenuo sa Marijom, dodaju se loptu, kaže, sav srećan Mario je uhvatio loptu dok šutira u tu loptu, nesluteći druge penale koji će se u njega kasnije zapucati. Znaš, i vrlo snažna ta metaforika, gde kad god se on pojavljuje... Nepotrebne protospekcije za početak, znaš, mislim, to je nepotrebno s obzirom da već pratimo i već naslućujemo šta sve može da se dogodi. I gde god se on pojavlja, vrhunac mi je bilo, oni se voze sada u Nemačkoj, kaže, žao mi je mušica koje preleću autoput i završavaju na šofer šajnama, ali Viktor za to ne mari, samo kad uključi brisače, one nestanu. Znači, on je toliko nasilan da ne može da odmori od toga. Znači, on i dok vozi kola, on jednostavno tako, tamani sve što je živo i u njegovoj, kao, a ti i tvoje dete ste pored njega u kolima. Imalo slučajno, on ima taj antibiofilni impuls. Znaš, on je alergičan na cveće, pa nije to slučajno. Da. Pazi ti taj katalog svega što mu je pridodato. To je moguće da je sve. Pa da. Što bi trebalo, te perfidije koje on čini, trebalo bi da budu sitnije, trebalo bi da budu postepenije. To vrlo brzo pređe. On je bukvalno odmah zakucan i osjećaš da ti pripovedač zakucava svako. On kad se šali, on se zakucava. Njegove replike su kao meci. Pa onda, kada se otvore, on otvori prozor, kada on otvori prozor, ulazi vazduh kao rafalno, kao zvuci helikoptera. Znači, toliko se naglašava ta militarna logika i nekakvo nasilje koje je u vazduhu i koje će se desiti da prosto ti... Setimo se i početka romana koji otprilike nešto počinje kada, recimo, duže gledaš u pacova i on ti kaže postane lep. I onda kad imaš one detalje, recimo kad on živi u Nemačkoj, to se predstavi, jel ti kao nije sramota, sad slikala si me i to prosledila na Facebook, na primer, da svi vide da živim kao paco, znaš? Da. To su nekakvi u redu, jeste to simbolika, ali previše toga... Osjeća se da je previše htela da izvede u jednom liku i to previše negativno. Kao što, ne znam, Živko, ja smo 1000 puta pominjali u klipovima, ljudi su i dobri i loši. Moramo da dobijemo i jedno i drugo da bismo ga osjetili kao
čoveka koga smo sretali nekad u društvu. Ja govoriš o psihopati, okej, okay, ali onda ovo nije univerzalna priča. Jer mi pričamo o nekom univerzalnom sistemskom nasilju koje se vrši nad ženama od strane muškaraca, pa onda moramo da imamo jači taj društveno-istorijski kontekst, moramo da imamo da vidimo kako to društvo pospešuje celu priču, kako podržava muškarca u celoj toj priči. Ili ako ne, ako je to izolovana priča, mi moramo da osjećamo šta je zavodljivost tog đavola. Problem je što trenuci sreće koji se događaju su nekako, čini mi se, ne znam, ne dozvoljava ih. Otimično prenebregnuti. Kaže ona kad su otišli na more pa su bili 7 dana, to je bilo najlepših 7 dana u njenom životu. Ali je sve izrečeno, ništa nije pokazano. Jeste. To je ono što je naročito... Jedan dobar detalj, ajde, vezano za to, jeste kad se on kao zatrči ispred nje i očekuje da mu ona skoči u naručje, pa se kao rotiraju okolo, kao vrte se. Ali opet i to je na neki način pokazano kao vrsta dezorijentacije. Pa okej, okay. Ali... ti si sada pomenuo u stvari, kada smo pričali o tim jasnim podelama crno i belo, da se uhvatimo onda i nje, pa da sad to komparativno sagledamo, zato što problem njenog lika što je šizofren u tom postupanju i konstantno postoji nelogičnost u tom postupanju koja nam ne omogućava uopšte da empatišemo sa tom osobom. Prvo, mi ne znamo zašto radi stvari koje radi, izgleda kao glupača u tome što, a bukvalno ne možeš drugačije da nazoveš, jer zašto bi neko stupao u određenju? A sad tu ne pričam onome kada je prikazano ono nasilje koje se postepeno dešava i koje ti ne osjećaš kako ti se kako ulazi, kako sve bori, kako ti posle ne možeš da pobegneš, pa onda okolnosti, pa dete, pa zatočenost. Ona to nije izvela ovde, nego mi samo imamo jednu situaciju gde smo čak i upoznati da je imala prvog muža, koji je iz Hrvatske, koji je isto crno-belo prikazan, pa onda ona je jedna vrlo... Muškarca, mekušca. Da, ona je samostalna finansijski, koja je imala svoj posao, ima krov nad glavom, onda reši se sa tim čovekom da ode u potpuno jednu drugu krajnost, jedan drugi kontekst gde je spremna da čisti i toalete, a ovamo je imala sigurnu situaciju. Znači, jedna potpuna promena koja bi trebalo bude opravdana činjenicom da je ona zaljubljena u njega. I da ta ljubav je nju kao promenila. Ali nemamo šarm negativnog junaka. Ali on nama privlačno. Nije uveden tako, nije. Jer je to sve nekako površno. Direktno, pa zakucanje, bukvalno. Da, baš je zakucan. Zakucan je u našu, zakucana perspektiva. I onda vidiš i nju koja konstantno, kao junakinja, znaš, kao balansira, ni u čemu nije do kraja, mi ne znamo nju. Mene se zanima kakva je junakinja Eva. Jeste. Šta mi znamo o njoj? Određene stvari što bi ti rekao, kao koju muziku sluša, šta nju privlači, u kakvim krugovima se kreće, koja je njena ideologija. Ne, ne zainteresovana. Kakav seks voli, nemamo pruženo to, recimo. E, evo, dobro ti ovo rekao. Ovdje bukvalno u ovakvom romanu, koji govori o intenzivnom odnosu... Šta voli da nosi, u redu, postoje 2-3 krpice, ali šta još ti voliš? Šta te privlači? Šta tebe čini kao junakinju? Mislim, zamisli sad to kad uporedimo i Petrin venac. Koja je to reljefnost? Koja je to razlika? Da. Znaš, evo, pomenuli smo, dakle, tekst Jelene Lalatović koji se naziva, ali tako, Smrtni ishod naivnog realizma, i možemo da krenemo od onoga što je meni i tebi blisko. Mala deca. Da. I majčinstvo. Da. Uopšte, to je izvor velikih neuverljivosti. Mislim, ne znam, meni je onaj okidač bio sa kinder jajetom. Dete koje, recimo, nema 3 godine, ti mu odneseš kao kinder jaje, šta, samo rasklopi kinder jaje, pojede ga, pa onda samo otklopi, pa ode da se igra sa igračkom, pa nije. Zato što svako ko, ima malo dete, zna da to može da završi ustima. Za početak, dete bi se prvo umazalo onim, ne bi moglo da otvori. I sad možemo tu... Da, tu ima katalog stvari u tom odnosu prema detu. Prvo, sve vreme se osjeća kako, ne samo da junakinja zanemaruje dete i da je dete ono koje je na izvestan način zlostavljano od strane, zbog postupanja ne samo Viktora, nego i njegove majke, nego takođe postoji i zanemarivanje pripovedača koji zanemaruje da postoji dete u priči. Dete može da bude i dekor, ono ne mora da bude u centru važnosti, ali to je onaj dekor koji je uvek uz tebe. Kada si ti samohrana majka, ne može ni jednog trenutka da prođe kao nešto bez deteta, barem, kao čak i ako se odnosiš prema tome, ona je loša majka,
to mora negde da bude naglašeno. Ako neko čuva dete, mi moramo znamo kao ko čuva dete. Zato što svako ko ima to iskustvo ili ko zna nekoga da ima to iskustvo, zna da te stvari ne funkcionišu baš po principu mrzim, jako se osjećam depresivno kad ustanem kasno. Kako ustaneš kasno kad imaš malo dete? Ne, ba, budiš se ono... Kao ja nisam majka, ja sam otac i nikad ne možeš, znači dođeš u 4 ujutru i ustaješ u 6:30, zato što tada ustaje tvoje dete. Pa onda, pa, kao, bazi, ko ostavlja dete? Ko ostavlja dete komšinici u današnjem kontekstu, ne socijalističkom, u današnjem kontekstu, kontekstu uveče da ga čuva dok oni idu na plivanje u Dunav, mutni Dunav. Znači, tu ne znam šta je više neuverljivo u celoj toj priči. Pa onda pazi, imamo... Sad ja. Ko vozi 13 sati na more malo dete sam? Pa to je nemoguće. To je nemoguće, da ti odeš na more i da voziš 13 sati. Čak i ako se dogodilo, mislim, negde Vladan Desnica ima taj tekst o motivaciji, čak i ako se neko, ako se nešto stvarno dogodilo u životu, neuverljivo. Neće biti uverljivo ako ga transponuješ baš kao takvo. U roman tu postoji taj problem. Mislim, znaš, oni odu 7 dana na Dunav, u onu vikendicu Bakinu, da kaže, Bože, kao za tih 7 dana nijednom nisam pomislio na svoje dete. A to je nemoguće, se ne čuješ bar preko Vipera, bre, da te vidi dete. Možeš ti da se ne čuješ, ali ne možeš da mi kažeš da za 7 dana nijednom nisi pomislio. Šta, toliko ti kao bilo dobro s njim? Pa onda mi to tematizuj, pokaži mi zbog čega ti 7 dana nisi pomislio na sobstveno dete. Jer otprilike ja sad mogu da citiram sobstvenu suprugu. Pa ne, ali biti majka, to je dijagnoza. Ti se jednostavno promeniš se kad dobiješ dete, mislim, ne samo majka, mislim i otac, to je to. I to je ono što u stvari vređa, ne radi se o tome da meni smeta prikaz loše majke. Ne, nego što ovde pripovedač, odnosno autorka, nema svest da nam prikazuje lošu majku. Zato što ona vidi svoje dete i ona se dražesno se kreće i šeta. Mene je trigirovala rečenica da kao za 2 godine ništa se značajno nije desilo, ništa interesantno. Prve dve godine života, pa to je takav stres, to je takav intenzitet, da ne možeš da kažeš da nije interesantno. Čak loše majke i loše očevi, njima se život okrene na glavačke. A njoj se nije okrenuo život na glavačke, mi to ne osjećamo. Mi ne osjećamo tegobu, ti pogledaš seriju, ne znam, Maid, gde se prikazuje život samohrane majke. Znači, kao ti vidiš koje su suočavanje, koje su sve to problemi. Ne, ona ladno se razvodi od svog prvog muža u Hrvatskoj, kao da to nema nikakve posledice. Bez razmišljanja, kao rešila sam i razvodim se. Pa postoji razlog zašto se gomila žena u Srbiji ne razvodi. Koliko god i da su polu i skroz finansijski nezavisne, to nije lako, bre. To nije lako odgajati sam dete. Kao kakav god da ti je taj muž na kraju ga i kao prihvatiš. Pa da, nekako odstupim. Nek je ona uradila to, jer eto u ovoj seriji Maid se to desi, kao ne prihvatam nasilje, izlazim iz te priče, ili ne prihvatam brak koji me čini nesrećim, izlazim iz tog braka. I to je kao strava, ali šta se dalje dešava? Ti nam ne pokazuješ da je taj život težak. Kao koga to uverava? Roditelji koji nemaju nikakav komentar, koji puštaju da se sve to kao odvija. Znači, ti si otišla, spavaš do kasno, ona izlazi vikendom. U početku joj je bilo teško, ali kao posle se navikla. Pa ne radi se samo o tome da li je tvom srcu teško ili lako. Logistika kaže, to dete neko mora da nahrani. A to je ista majka koja nam se predstavlja, recimo, u Zagrebu, kao ona kontra, kao ona koja ga uvek lepo nahrani, koja zna sa njim, a taj muž Tomislav ne zna ni dve kašike da mu da, ne može ni da ga uspava, ne može da ga presvuča, da ne izgleda kao da ga je kondor zelenom sračkom posrao po leđima. A pa demotiviše je povratak Gaj bio. Znaš, kao razumem da neke stvari su fileri u romanu i da treba da se popune, ali kada pogledaš kako je to izvedeno, osjećaš se da je gomila scena ili nepotrebno, ili neuspješno izvedeno, ili kao tačno osjećaš manipulaciju autorke koja hoće da uvede konkretno, hoće da uvede Tomislava i da ubaci taj kontekst Hrvatske, da bi posle kad se ona vratila mogla da prikaže vrlo onako uzvrzivno svoju majku kao četnika. Ne znam da li si to provalio. Zato što njena majka neće dete da zove Mario, nego će reći Marko. Onda poslije će majka slikati 20 puta dete da bi pokazao 3 prsta, a ona će videti tu sliku, zgrozit će i bacit će. U redu, to je tvoj statement, u redu, to je tvoja ideologija i ti si želela da je prikažeš kroz roman. Jeste, to je tako neuverljivo. A opet, znaš... Što bi rekla jedna naša zajednička čačanska poznanica, ne biva.
Ne biva, znaš, kao, ne znaš kako drugačije da kažeš. I kako posle dalje da veruješ? Čak i ako je po istinitom događaju. Pa ne, sad ako hoćeš, znaš, da zalazimo u sitna crevca, mislim i taj socioekonomski aspekt priče, uopšte i društveni i politički aspekt, pa nećeš ti da odeš tek tako u Zagreb i da se udaš u tim godinama, recimo da se roman odigrava 2006. pomalo na gore, pa ipak se tu nešto društveno događalo, nekakvi tektonski poremećaj postoje, pa ne može tek tako. Ne može bez komentara. Pa ne, nije dovoljno, kaže, nisam poznavala politiku, a ako odeš sa takvim stavom, tamo će te lupiti po glavi, onda mi prikaži kako te je tamo politika lupila po glavi. Pa ne, evo, bukvalno sad sam gledao kao Kesić gostovao u onom inkubatoru. Pa jeste, da. I bukvalno ovako, prvo pitanje koje je dobio, on je humorista, satiričar, prvo pitanje koje je dobio od publike je, šta misli, je li to građanski rat ili ne? Znaš, kao, ta stvar postoji. Kao, postoje komentari koji idu uz to, koji nam ukazuju da je, to, da je taj prostor u kome se ti krećeš uverljiv. Ako ne, mi onda pričamo neku univerzalnu priču u nekom univerzalnom prostoru koji je onda bajkovit. Pa, evo, drugi problem je recimo njeno zapošljavanje u Srbiji. Što ono bez problema na keca, ono završi, kaže, završila sam višu i lako sam našla posao. Prvi posao je ne ispunjava, ona onako lagano, nonšalantno da otkaz i automatski nađe bolje plaćeni posao. Mislim, pa na koju foru? Gde je tu stranačko zapošljavanje, gde je tu jurinje veza, pa nije ovo, ona na neki način živi srpski san, ono. Ja bih volao kad bi tako mogao da nalazim poslove. I sad, ovo bi bilo, tražiš dlaku u jajetu, ali nije, s obzirom na to da se ovaj roman, barem u Blurbu, u Blurbu se predstavlja kao između ostalog levičarski roman, što iznosi Božo Koprivica, koga ti poštuješ, koga ja sad malko manje poštujem, jer ovo je daleko od toga. Znači, mi ovde, svi postupci junakinje, koja bi trebalo da predstavlja na neki način tu tezu, a nasilnik Viktor bi trebalo da bude kvazi levičar koji se pod nekakvim velom levih ideja zapravo sve vreme ponaša kao egomanijak, nasilnik i neko ko više o tome priča i piše roman proleterski nego što zapravo je uključen, jer on zapravo tematizuje njeno iskustvo, on piše roman o njenom proleterskom iskustvu. Problem je što ona nema proletersko iskustvo na početku. Mislim, osim tog hrvatskog kontesta, ona u Hrvatskoj uzme i reši kao da promeni pod iz čistog ćefa. Znaš, mi povremeno imamo to, neću kažem da ne postoji do kraja, ona povremeno naglasi to kao, eto, ja sam otišao sebe... Ali nije dovoljno dobro uklopljen taj puzzle, uopšte nije, mi se čini. Nije, osjeća se da je nasilno ubačena ta jedna vrsta ideološkog kao sameravanja. Znači, kad promeni, kad renovira tuđi stan, mislim, pa ti očekuješ onda, ne radiš to tek tako, nego vidiš da li će stanodavac da ti refundira te pare, da li će da ti odbije od kirije. Neće niko... Ali dobro, ajde da uzmiš obzir kao da... Ne može sve da motivišeš. Ne moraš o svemu detaljno da govoriš. Taj deo razumem. I razumem da ne želiš ni da uložiš, ali kada si pomenuo Hrvatsku... Ali ako mnogo tih if se nagomila, da, to je na kraju onda sve pada u vodu. Ako ti već kreneš da se pitaš za ovo, ako kreneš da se pitaš za ovo, pa ispao si iz romana, već počinješ da tražiš manjkavosti. Problem je što su uopšte uvedene neke stvari. Ja ovde imam deo kao, kada sam pripremao kao video, sam stavljao nepotrebne epizode ili nerazrađene momente. Kao što se kao uvodi alkoholizam i nikad se ne razrađuje. Kao što se uvodi, ne znam, kao kocka, nikad se ne razrađuje. Isto tako, znaš, uveden je Tomislav i odjednom nestaje. Znaš, kad autorki odgovara da se neko više ne pojavlja, on se ne pojavljuje. On je otac deteta koji, eto, uvek govori dobro je i kao ta jedna vrsta ličnosti im je bio zanimljiv, ali onda vidiš da ga ona svela isključivo na to, on nema ni jednu jedinu dobru karakteristiku. Pa jer je prvo predstavljamo kao, pazi, prvi kontakt, prva rečenica je, kad sam ga videla, znao sam da ću s njim da imam dete. Kako? Kako? Šta si to videla? Nije nam rečeno. Ništa, sad će nam biti rečeno. Međutim, ne. Ona odmah skače na negativni aspekt te veze, skače na traumu koju proživljava zbog prve neuspešne trudnoće, kako se menja odnos. Pa mi nismo ni videli kako se konzumira taj odnos dobro, nego znala sam da ću mu roditi dete i odjednom se sad on predstavlja kao neko ko nije za nju, on je pasivan. On nije dovoljno muško kao muškarac u okviru takvog kodiranja i ona sada reši da takvu zajednicu napusti, to tako reši, onda on prihvati i da se viđaju ređe, prihvati posljedno i na kraju se više ne čuju. I sad prođe koliko, par godina. Pa kaže, kao ne plaća više ni alimentaciju. Da, ali ona ne postoji kao lik, jel to, mislim kao, razumem, postoje takvi likovi, ali ona nije uveden kao takav lik. Pa onda... Uveden je kao ispravan i to kaže ispravan kao šporet. Kao što je sestra
predstavljena kao u stvari, eto, taj neka referentna tačka. Ona postoji pa tu kako bi ona mogla da se samerava. Da. Ali ona tu postoji kako bi mogao da postoji taj odnos ponovo binarni u kome sestra je završila fakultet, ona nije. Da, ali je završila višu, tako da opet sad uskača sebi u usta. Odjednom se zanemaruje da je završila višu školu. Pa onda sestra je srećna u ljubavi, ona nije. Sestra živi u centru, ona nalazi stan preko puta, ne znam, kod autoputa. I sve vreme kako bi moglo da se ukaže na taj odnos, kako eto, njih dve nisu imale isti život, a odrasle su u istoj porodici. Jeste, ali sad neko iskustvo toga, ono, mislim, poznavanje ljudi sa tom situacijom, razlika između njih dve je 13 godina. U toj situaciji Eva se prema njoj postavlja u suštini kao majka. Ja znam par takvih situacija, ono, gde je drastična razlika između dve sestre. I onda se ova mala ugleda sve vreme na nju. O tome mi govori recimo život, na primjer. Mislim, to mi je sad palo na pamet. Nerazređeni motivi, znaš, kao su prisutni i kod prikazivanja svih tih muškaraca. Znaš, ja sam nagovestio recimo Tomislav, kako je predstavljen nekako... Pa parodirano, znaš, on je meni kao ispoj iz Štefice Cvek, na primjer. Da, znaš, kao... Isusa ti, na primjer. Da, to je sve što mu je ostalo njega. Toliko je slaba, ona je toliko jaka, ne znam, on ne vozi. To su ti neuverljive situacije. Znaš, ona se porodila u Beogradu, on iz Zagreba neće da dođe zato što ti znaš da ja ne vozim. Pa ne možeš da dođeš autobusu. Mislim, kao, to nije obrazloženje. Kao moraš ali, da nam objasniš je... da je on taj lik koji u redu, on ili slavi. Ili je majka četnikuša, ali to onda direktno da se kaže, jer ovo je ispovedna forma. Fore što... Ti govoriš bez zadrške. Kao recimo, otac zna za nasilje Viktorovo i ne reaguje. Zašto otac ne reaguje? Kakav je otac lik? Da li je on taj povučeni, strašljivi lik? Da li je Viktor toliko, znaš, ili je Viktor toliko zavodljiv da otac ne veruje svakako da se to dešava? Jer ti, znaš, ti imaš i kod Frenzena, ovo posljednje što smo čitali, imaš epizodu kada se dešava nasilje i kako reaguje sredina, jer kao, joj, nemoj, znaš, on je sin doktora, ne bi valjalo da se sazna. Eto ga obrazloženje. Znaš, kao, ili ne želiš da sazna sredina. Ali ne, mi samo znamo da je on znao i da je ćutao, ali mi ne možemo da razumemo. Problem je kad se radnje preseli u nemačku sredinu, pa tamo valjda očekuješ veći stepen zaštite žene. Tako? Da, u to neću da ulazim jer ne znam. Pa kao, ali očekuješ, recimo. I kao da je zaštićenije i da se prosto tragovi nasilja se vide. A očev onaj prijatelj Peđa i on je how convenient moment. Znaš, kao uvede, imam ja ortaka tu u Stuttgartu, pa ti kao... Potpuno iznenada se pojavljuje i tu isto ima i nekorektnih situacija. Ona bukvalno kaže, ostavila je dete kao kod prijatelja, ponovo dete se svuda ostavlja i onda kao otišla je da završava to što ima, odlazi u Srbiju, isto tako ostavlja dete u Srbiji pa kao odlazi u Nemačku bez njega. Znaš, sve vreme je ta jedna nemarnost majke koja nije naglašena kao jedna crta, znaš, kao, pa preko toga se prelazi, to je stvari nemar pripovedača, nemar majke. Svakako pa... I onda se odlazi tamo i kaže, moj sin se igrao sa njegovim autističnim detetom, pa ima to dete ime. Znaš, kako si ti upoznao to čovjek? Pa njene prijateljice, kaže, imala sam neke prijateljice, znaš. Koje prijateljice? Pa kakve prijateljice? Kao, pa onda svadba, kao, ostavio je veliki, neki veliki iznos, kao, koliko je stavio u kovertu. Mislim, ne moramo stvarno da znamo, ali kako zna on, ona koliko ima u kovertu, nije završila svadba. Tako koverte je, se otvaraju, da, pričali smo o tome, da. Pa znaš, ima toliko nelogičnosti koje smo mi, kao ono što sam rekao, ljudi se kupaju u mutnom Dunavu u noć, ko to radi? Koji, znaš, gomila nelogičnosti koje ćeš ti osetiti da ti nisu bliski, kao zašto ovo neko radi. Ne u smislu, to su pogrešni potezi koji su te dovele na neku stranput. Ne radi se o tome, nego nelogičnost, to niko ne radi. Nisu to pogrešni potezi, nego to niko ne radi. Neuverljivi. E, zato osjećam kao promoš. Isto tako, uvodi se Nenad. Sećaš ona? Kako da ne? Prvo, Luka je onaj prvi dečko koji je mamin sin zato što sluša što on je. Da. On je iz doktorske porodice. I to je sad ta kao i klasna priča kao da je uvedena. Pa onda, sa druge strane, ide Nenad s kojim tako casual ulazi u priču i ono što me najviše iznerviralo... 5 godina nisam znala da je on kao u braku, kao nije mi rekao. Da. I nema veze, eto, to se desilo, ali su oni sasvim slučajno, baš tako govorim, slučajno, neprimetno ušli u priču, postali ti prijatelji sa beneficijama i živeli tako 3 godine, on je rekao da će dodali je ostao. I nakon svega toga, ona reši ponovo još jedan odnos da otpiše, zato što je ona jak subjekt, i ona je sam zna, i ona njega otpisuje kao ti moraš da izađeš, ja ću sama da usisavam, i onda izvodi to poređenje koje...
onako, mislim, jadno. Znaš, kao, to je kao kad izgubiš, kao kad ti umre hrčak. Pa nije tako. Znaš, to me podsjeća na onu poeziju što je Maša rekao, ne možemo, tek tako pređemo sa ptičica na kurac. Znaš, ne može, kao u redu, seks može da bude i plod ne samo ljubavi, može da bude bilo kakve strasti. Pa pražnjenja prosto. Znaš, ali to ne može da se pređe tek tako, znaš, kao mi opušteno govorimo to. Znaš, neko je izašao posle 3 godine iz mog života, ja to nisam osetio, niko, ja tako se setim. Neko ti žive u gajbi ili osjećaš neko olakšanje. Ili osjećaš tako i sa sestrom, ono, nisam ni znala kako ju se zove dečko, nisam ni znala kako ju se zove... Da ona zapravo ne zna ništa, kao. Ni o svom detetu, ni o svojim roditeljima, kakav je njihov život. A nisam znala ništa o politici, nisam nikad kupila dnevnu štampu, nisam nikad kupila novine, u redu, to smo razumeli, a šta si uradila? To se opet vraćamo na onu reljefnost. Znak, mislim, znaš... Na, i sve vreme ima toga, onda se osjeća da su te epizode onda suvišne. Znaš, nama je recimo ta epizoda sa prvim mužem iz Hrvatske, to moglo da bude ispričano u trenutku kao kada ona upoznaje sa svojim detetom, ne znam, Viktora, i kao je, ima muža iz prvog braka koje je ovo, ili iz neke replike majčine, aha, ovaj je bolji zato što je ovaj Hrvat. Znaš, to je moglo kroz neki dijalog da mi shvatimo, aha, roditelji su takvi, Keva malo zateže više na ovu desnu priču, Ćale u suštini ono samo... Ne, mi nemamo takvo predstavljanje, mi samo kako pripovedaču odgovara, on nam tako uvodi junaka, pa ga eliminiša, pa uvodi, pa ga eliminiša, pa uj, sad bismo ga vratimo sestru sa svadbom, jer je zgodno da se desi razlog da se mi vratimo u Srbiju na trenutak. A sveći se one epizode sa ružom, bačenom ružom. Prvo, mislim, to se ne deje, ponovo, ne biva. Ne biva, jer je to strašan problem. A ne, ali pazi, ona je predstavljena kao, jeli, da kažeš, ranjiva, samohrana majka i tako dalje, i onda u firmi njoj nameštaju sastanke, ali obično onda muškarci takve žene tretiraju nekako kao seks šeme. Da, i u redu, nećeš odmah da je odbaciš, znači prvo ćeš valjda gledati, jeli, da je iskoristiš, mislim sad kao govorimo iz neke takve perspektive. Naprimjer, odlično mi je to bilo kada ona kaže, meni dete ne smeta, to je ta rečenica. Znači, što se tiče replika, ona povremeno gađa gde treba. Odlično. Samo je vrlo važno da te replike se nekako uklope u ambijent, da ti deluju nekako realno. Ta rečenica pogađa gde treba. Meni ne smeta tvoje dete. I onda ti se više nikad ne javi. To bi bila recimo fora. Provedete veče i više ti se ne javi. Eto, to ima smisla. Ali ne, kao pojavljaju se lik koji drži ružu, pitate kako je to sedište, kao pa kao pita ga, kao, pa ne, to je sedište zato što imam dete, aha, i on baca ružu i okreće leđe i odlazi. Pa u redu, ljudi, ono, muškarci mogu budu ozbiljne svinje, ali ovo baš nije prototip tog ponašanja, nekako je neuverljivo ponovo. Baš to što kažeš, kao, eventualno daš ružu i kažeš, jao, izvini, meni je to komplikovano, otišao ja. Na koji način je to predstavljeno u pojedinim momentima? Da. Nemam ništa protiv toga da se muškarci... Nemam, kao svinje, nije... svakako, ali nije uverljivo. Nije uverljivo, znaš, kao situacija u kojoj ona smešta svoju junakinju, to nije prosto određeno na adekvatan način, kao i uopšte ta, odjednom sad izlazim, pa ne izlazim, pa hoću mirni život, pa ne želim mirni život, pa sad sam imao ovakvog muža i sad sušta suprotnost, ok, zaljubila si se nekog ko je snažan, ko će nosi tekste, nosi kese i ko će da te učini... Ali šta zna na kraju o Mariju? Mi takođe ne znamo ništa o njemu. Šta on radi u Nemačkoj? Kad je ono zapošljen... O Mariju, misliš Viktor? Viktor, Bože mi. Šta radi u Nemačkoj, čovjek? Čime se bavi? Mislim, u redu, on negde ono polo parazitira, pa odjednom radi, pa ne radi. Pa šta ti znaš o njemu? Da vi razgovarate kad dođete. Nema, odmah se uvodi samo ono što je studija slučaja. Se, mapiraju se tačno određeni detalji. Treba, da. Nije problem to, problem je da se to učini reljefnije. Jeste. Pa da se to polako nagovešta, pa znaš, čini mi se da je to moglo mnogo bolje. E sad, ne znam, mislim, ja sam ovde izdvojio i čitav niz ovih cringe iskaza ili postidnosti. To je deo i to je deo prosto stila koji, mislim, možemo posjećemo, zakačimo malo i ono što je uspelo i neki dobri motivi, ovako smo se malo zaleteli, meni generalno ovo nije uspela knjiga i moramo da krenemo malo žučnije ili malo više kritički nastrojeni prema njemu, zato što je pao na onom osnovnom planu, neuverljivost priče. To je ono, ako postoje, ako svet nije održiv, kolaps, ruši se. Znaš, kao, isto tako, ako lik nije uverljiv, kako ja da se na bilo koji način poistovetim sa bilo kojim junakom, kada ih ne osjećam? Ne osjećam i oni su instrumentalizovani od početka do kraja.
Tačno se osjeća na... Fore što ja osjećam nameru autorke sve vreme. Znači, zašto ovo nije levičarski roman? Zato što ona ima stabilan posao. Znači, ona je, onda si morala pažljivo da biraš i da se vratiš i da kažeš, aha, sekretarica, ne znam, u IT nekom sektoru, ovamo team buildings. Možeš da zamisliš od prilike kolika je to plata. Pritom imaš sigurnost, tu su ti roditelji, tu ti je sestra, ti si samohrana majka, tek ulaziš u jednu vezu i odgovara ti da imaš baku i deku za čuvanje. Ti odlaziš u neizvesnost. Njoj život u Srbiji nije težak, ona odlazi zbog njega. Da li neko, koliko god da si zaljubio, može da te natera da ti potpuno promeniš. Znaš, kao ti menjaš svoj život. Ovde nema više života. Ovde nema života i odlazimo negde da ne znam nikoga, da ne znam jezik, da ne znam... A pritom, dobro, meni materijalno nije toliko loše. Kao strategija odlepljivanja nje iz različitih krugova, njeno izolovanje i tako dalje. I ona odlazi tamo... Ne ide to baš ovako. Da li ti možeš da zamisliš da ta osoba odlazi tamo i da čisti kuće? Pa ne mogu, znaš, naš, problem je što ona kad pozicija očaja iz ovog Viktora na gajbu u Beogradu, ona uđe u ruinu, ona je očisti, ta gajba zasija, pa je sigurna da je ta osoba, čime te ona zaslužila da ti sad s njom kao ideš, čime te je zadužila zapravo da ti sa njom ideš. E recimo što je dobar motiv koji je na kraju krinđovao. Motiv njenog čišćenja koje je moglo da bude kao jedan simptom, kao nešto što se dešava nakon osjećaja zlostavljanosti, svakako, nakon osjećaja nesigurnosti, da se ti sada ponašaš obsesivno i kompulsivno i da četkicom ribaš fugne i da... Znaš, kao taj deo mi je u redu, ali onda dolazimo do tačke kao potpuno gludila, da ona odlazi u klub i ulazi u WC i vidi da je WC kakav je inače u klubovima i onda reši da očisti šolju, da oriba ogledalo zato što njoj to ne smeta. Ne zato što je prsla, nego zato što njoj to ne smeta, kao zato što ona smatra da to treba da bude čisto. Kao što on kad staju na pumpu, ona se sada poistovećuje sa nekim ko čisti. Nakon koliko vremena? Kao ti si poprimila taj identitet osobe koja čisti u Nemačkoj, a ne ovamo si bila, ne znam, završila višu školu ili si bila sekretarica u IT službi i imala si stabilan posao, imala si stan. Znaš, nekako baš je neuverljivo. Nisi ti sa dna lestvice došla gore. I ne može sad odjednom da se pominju nekakve anegdote, to jest sećanja na poniku koju su ti vozila i zbog koje si utrpela kolena i tako dalje. Kada tvoje detinjstvo nije tako predstavljeno na početku, znaš, nego... Igrala su u barama, to je ipak i malo idilično, ona tek Železnik doživljava selendrom kad kreće u školu. To ne znamo koju školu kreće, to srednja škola. Jer obično ako si ide u osnovnu školu, pa ide se u Železniku, nećeš da ideš na pola grada. Mislim, našem čoveku jeste teško u imigraciji i teško je, težak je taj rad u Nemačku. Pitom, nije pokazano, ona je opet ovako našla posao tamo. Mislim, te stvari idu preko veze. Svako od nas zna nekoga kako se dolazi do tog posla, ali svi ti aspekti se preskaču. Ali znaš, hoćemo da razgovaramo o vizi, hoćeš da razgovaramo o tome, recimo, kako dete uleti tamo u vrtić odjednom. Da. Pa ona na kraju polomi obe noge, pa sine, pa ko plaća to u bolnici lečenje? Znaš, da, malo da, jeste prijavljeni ili imate vize, ili kao kako, kao preko noći, u redu. Znaš, neka tehnika u kojoj se preleće preko nekog perioda, ne mora sve ne da mora, se objasni. Naravno, ali... Nekad možeš da kažeš, teško smo upali, ali smo upali, ali ne postoji, ti osjećaš jednu lakoću, bukvalno, njenog postojanja u toj priči, a neizvodljiva je. Znaš, kako ti možeš da tako lako se... Pa znaš, ne. Kao, pa kupuješ, kao prilagod, pa kupuješ kartu avijensko, pa uveš... Što kaže pomenuta čačanska prijateljica, ono, ako hoćeš da mi pričaš o čistačici i čišćenju, pa hoću govna i znoj. Da. To mi daj. Ajde da vidim, bre. Znaš, nema. Da. Tako da mi je s te strane definitivno je pao i na tom planu, nego se više osjeća. Ponovo je upisano, znači, sve negativno tom Viktoru, koji je kvazi levičar, a ona proživljava, znači više da se pokaže kako su njihove situacije drugačije, da ona nešto živi, a on o tome pripoveda. To je dobra ideja. Znaš, kao, ima ovde klice stvarno dobrih ideja koje su mogli da budu razvijeni. Ne znam kakav si ti utisak stekao. Ima nekih motiva gde ti osjećaš da je ovo književna građa, da je ovo oblikovano. Motiv koji je solidno razvijenje sa gugutkama i sa golubovima. Do duše, to tako počinje roman. I imao je mnogo žešći potencijal s obzirom na to da ona razlikuje gugutke i golubove upravo ponoji. Naravno, počinje kao simbolična forma i onda se gubi u određenoj sterilnosti onoga da. Što kaže uteha buržoaske rečenice. Kako? Ne pruža utehu buržoaske rečenice. Jest.
Mislim, imamo, pominjem, ima, golubovi i gugutke se pominju u kontekstu kao koja je razlika, nikad nisam mogla da skapiram, ali, ne znam, gugutke, pritom, golub muškog roda, gugutka ženskog roda, zgodno ti gugutka ima oko vrata, ono, kao onu ogrlicu što nose klinke koje imaju krizu identitetu. I ako pomisliš, znaš, na planu romana to nije loša neka karakterizacija, ta simbolička koju imaš na samom početku, jer i ta traka je nešto što davi, znaš, koju u nekom trenutku te determiniš. I to se ne izvodi na kraju, nego se koristi neka druga simbolika i ona stalno upada sebi u usta. Kaže, ja ni, presušile su suze, više ne mogu da plačem, plakao je Viktor. Na sledećoj stranici kaže kako je plakala zato što je dobila kaznu što je hranila golubove u Nemačkoj i da je zabranjeno hranjenje golubova. Tako, okej, dobro, aj sačekaj, prođe barem 5 strana pre nego što od neplakanja si došla do ipak plakanja. I to toga ima stalno. I sad imamo golubove koji, kažem, nisu loši. Pa onda ima motiv Dunava, koje je nešto što je važno, njoj tačka vrlo nejasno zbog. Jeste, povezuje sa Nemačkom, da. U redu, pa kao to je ali za... nije ti do kraja jasno zašto je njoj toliko važno da on ne voli moj Dunav i da to gotovo izjednačava sa time on ne voli mog oca, znaš, kao, jer to je sad neka gradacija. Ali onda roditelji kažu nisu imali gde da odu, da im kao da je ostave kao gajbu da živi, a šta je sa vikendicom tom, razumiješ, kako tu nisu mogli da pređu. To su ove stvari koje nas nekad ono kao i lično bole, jer ti je neko iskustvo blisko, pa kao ne možeš da veruješ da se tako plastično predstavlja. Ali u okviru ovoga što je dobro, ima motiv zida se isto provlači, to je moglo isto da bude možda još efektnije određeno, taj moment sa, ne znam, nekim krečenjem i kao kako definiše boje, kako se promena boja ogleda kroz njenu promenu kao lika, u smislu, ne znam, sad volim odjednom teget, posle volim žutu, ali to nije izvedeno, nekako i dalje deluje šizofreno. Svakako. Zidovi, skupljanje neke prostorije. Znači, toliko ima potencijala da se predstavi i simbolički to nasilje koje čak i kada Viktor nije prisutan, ti osjećaš da neko tone, da neko kopni. Mi ovde nemamo to. Na samim motom se sugeriše da će biti ćutanja. Osim što ovo nije prijavljeno, mi prvo nije nam jasno zašto nije prijavljeno, očigledno je zato što postoje dokazi kao o nečijem maltretiranju, tvoj otac je to očigledno isto znao, posle pričaš kao živjela si u nekom ipak uređenijem društvu u Nemačkoj, ali nije da ona ćuti i trpi, postoji sve vreme klinč, sve vreme sukob, jer on kada njoj prebaci nešto, ona se izdere na njega. Znaš, ona nije besno biće koja je sada toliko potišteno i toliko nabijeno u kutiju da ona više ne reaguje. Ona reaguje i iz sukoba dešava se nasilje, ona odlazi pa se vraća. U redu i to vraćanje može da se objasni, ali tu nekako se sve dešava kao epizode, znaš, kao... Pa kao Plima i Osek. Od prilike. Sa tom pravilnošću na kraju ti oguglaš na to. Mislim, ajde, ono, da ne spojilamo kraj, ali mislim, i kraj je meni jako glavantan. Pa da, zato. Ne radi se u tom smislu što je to otvoreni kraj. Mislim, naslućuje se u kom pravcu to sve može da ide, ali malo je bez veze način na koji nam se određena stvar predočava kao da to žena ne može da zna. Sa muškarcem je uvek lako, ono da se zna je li je ili nije. Da, nećemo da otkrivamo kraj, da ne bude sad kao da smo spoilovali, ali u suštini vrlo, vrlo iznenađujuće, pa, ono, neki negativan način, ono kao, ponovo, ne biva. I sad ono što se... Izvini, samo što jedno, kao kod dobrih, da ne bude sad googlanje važnih pojmova poput rodna ravnopravnost, emancipacija, mi isto imalo potencijal da to bude kao jedno sredstvo, znaš, kao one stvari koje ne znaš, googlaš, i da googlaš baš te krupne, važne reči za koje ne postoji definicija. Ali ovde se osjeća nekako da je više bilo u službi toga da se naglasi kako sve to ne postoji, zato što, jel te, kao njena stvarnost je mnogo drugačija. Ali eto, kao sredstvo mi nije bilo loše. Mislim, ja problematizujem sada sve što sam naveo kao dobro mesto, ali definitivno stilski ovaj roman nije izveden kako treba. Ima dosta loših mesta, banalnih poređenja, patetike. Znaš, bio je nepodnošljivo privlačan, pa onda situacija kada on joj uzme kesu da ne nosi sama, useče mu se ta plastika u šaku, pomislila sam kako želim da ga raskrvare, da poližem tu slatku lepljivu krv, da uđe u mene, da je namažem po licu, da se sjedinimo. Prvi put u životu nisam teglila kese iz radnje.
Okej, u tom trenutku se dešava kao neka strast. Pritom mi do kraja romana mi nemamo ni jedan prikaz scene seksa. Znaš, kao možda je u tome stvarno Viktor Zmaj, pa ti to drži, pa te to... u tome drži. Znaš, kao kako ćeš to da predstaviš, mislim, znaš, kao da je on, gde je on to muško, znaš, gde je on još isto možda izneverio. Pride veoma važna stvar, njih dvoje nisu u braku, oni nemaju nikakvu vezu. I ovo... Znaš, ono, nikakvu vezu čije raskidanje bi povlačilo još neke konsekvence, pa da kažeš kao, ajde, nemoguće. Da, i kao to... Drala sam svoje grlo kao zaklonu svinju. Znaš, da, kao na paklici kad vi pušači imaju veću šancu da izgube vide, osjećala sam se kao slepica. Znaš, zaista, i to pa sad dolazimo do patetike i do samosažaljenja na koje te ne poziva moto. Znaš, kao odje, ti si žrtva ako prihvatiš etiketu žrtve, ali ako izađeš iz toga, ne, mi ovde nemamo to. Znaš, baš se pozivamo da se sažalimo nad ovom i konkretnom sudbinom. Sir se zaista topio ustima, a pod zubima su krckale neke sitne granule. Mislila sam da to pucketa neka sreća u meni. Znaš, jedva sam se suzdržao da ne zaplače, misleći koliko je život pretežak i prelep. A reperi kažu ono da je život težak, ali i grozan, otprilike, ajde da... I toga stvarno ima dosta. Ti se sad pitaš opet o tom, o uredničkom poslu, mislim, ja razumem, to je autorka koja ima određenu vidljivost, koja ima roman iza sebe, a to ne znači da ne može se radi na tom romanu da bude bolji, jer stvarno važna je tema, ona je oblikovala neku građu koja joj je ispričana, ja neću da sumnjam u to, ja neću da sumnjam da ova priča u određenom zamahu jeste istinita, ali nama nije istinito predstavljena i mi ne možemo da verujemo u nju. To je ono što je teško. I onda, a ne magnetiše na kraju, me. Uspele smo. Pa niste uspele. To me se radi. I to me boli, to mi je žao. Jer je ovo važna tema. Evo, ja sam pomenuo seriju, ja mogu pomenem kao još neke primere da se osjeća to, ta intenzitet, da tebe ne mora neko nešto ni da ti kaže, ti osjetiš te skobu, bre. Znaš, kao, osjećam se kao muškarac da mi teško što nešto čitam. Kao, je moguće da smo ovakvi? Ne, ti ovo posmatraš kao neki potpuno izolovan, neuverljiv slučaj, on je psihopata. Pa da, baš tako. Kao on je sve, fali mu trozubat, znaš, ono kao da mu se puši iz ušiju. Ne, važno je to recimo što se problema forme i stila tiče, mislim, ako je pružena, i ovo je kako kaže, onom, majstor lepih rečenica, ne radi se o tome da sad tu treba nešto da bude naročito frizirano, ali onda, znaš, hoćeš i sa aspekta pravopisa, pa mora svaki zarezom da bude stavljen gde treba, mora svaka crtica da bude stavljena da gde treba. Daj mi tvoj govor, daj mi tebe kako grešiš predstavljajući mi nešto. Da, nema ni toga. Znaš, pa mislim, uvek jer znaš, se koristi taj žargonski venac, na primjer. I onda to osjećaš prosto prirodnost svega toga. Mislim, daj mi neku ono gramatičku grešku. Jedina gramatička greška, mislim, koja postoji ovde, pravopisna na koju sam naleteo, jeste što vokativ od imena Eva nije Eva, nego je Evo. Razumeš? Daj mi još nešto tako da vidim da je rađeno na tome da to ne bude pravolinijski. Mislim, to nije nikakva uteha. Ali ajde sad, znaš, ja mogu da nalazim primere, recimo Svetlana Aleksijević, pa sad ti kao imaš razgovor novinara sa nekim ženskim likom ili uopšte. Tu osjećaš život. To osjećaš da progovara život. Pa okej, onda izbaciš novinarska pitanja, ostane ti samo ovo. Ali onda ti kao kroz ta, recimo, pitanja diriguješ kuda bi to sve moglo da ide. Pa ona ti nedosledno nešto ispriča, pa se ti vratiš opet, pa onda dobiješ na taj način punoću. A istovremeno ona ne ume da ti priča. U redu je, ona ni ne ume da priča priču. Mislim, kao junakinja. A ti si zato tu da je rukovodiš. Mislim, ima da, i ovaj roman Andri Kalea, Gospodin Pol. A mogla si ti da vodiš nekakav dnevnik uvreda, na primjer? Gde ćeš sve to predstaviti? I gde onda ne mora sve da bude opet izvedeno do kraja. Ovde imamo otvoreni kraj. A da, mislim... Epistolarnu formu, nešto što ostavljaš u omane cinu, jer te, na primjer, više neće biti. Da znaš šta se događalo. Da. Znaš, ovde ti od prilike... Dosta strategije. Znaš, pa moglo je da bude što bi to učinilo nekako otežalijim. Čini mi se uspeli. Mislim, ne znam zašto ljudi izbjegavaju da čitaju Petrin Venac. Ono, mislim da to ima sve što ovo, recimo, nema. Znaš, nekako osjećaš prirodnost te junakinje, osjećaš napaćenost i osjećaš sve vreme njen vitalizam upreko svemu. A jeste žrtva u neku ruku. Da, ona trpi nasilje, ona trpi muškarce, ona trpi društvo, patrijarhalnu represiju, šta god hoćeš ti posle možeš da izvodiš. I upreko s tome ti nije komična.
U onom smislu da ćeš ti, ona jeste humorna, ali nije komična, sad ćeš ti njoj da se smeješ ili ne znam nije šta. Nećeš. Srastao si u nju. Znaš, nasmejaćeš se ili je to, znaš, ono, ajde, to je život. A ovde to ne osjećaš. A eto, recimo, i primer zlostavljanje Andrićeve priče. Znaš, i to treba prokomentarisati, kako to uzimaš za moto, u kojoj meri, šta znači taj moto? Da li ti pričaš priču 21. veka koju proživljava na izvestan način Anica Zereković. Zereković, da li ti pričaš ponovo njenu priču, samo u drugom kontekstu, ili je to opet neka kontra priča, ili, znaš, na koji način se odnosiš prema tom tekstu? Da li se ti poigravaš sa Andrićem? Da. Da li ti misliš da je Andrić negde pogrešio? Pa recimo Biljana Srbljanović, ono, razgovarajući kao knjizi, ona kaže lepo, kao da je Andrićeva priča pseudo-emancipatorska. Kaže da se narator stavlja na stranu mučitelja, muža. Što ja uopšte znači, gde? Jasni mi kako. Kako? Koja je rečenica to? Bukvalno sam pre neku noć pročitao to, jer me otprilike kad viš ovakav motor, kao Arzamaska pogledaš, ne znam, onaj motor, pa imaš sa želju dalje da istražiš šta je Stolovski rekao u kom kontekstu, vamo, namo, zašto je to važno za roman? Šta da je Arzamaski užas? I ovde, zašto je ovo važan deo da izvučeš Andrića? Postoji izolovan slučaj, mislim, nasilja, ali škarac tu polako postaje Hitler, on ga naziva četkarom. Znaš, i tu vidiš ono koje bi on metode imao, da nije tako jadan kakav je, on je samo prema njoj. Ali on je jadan, on nema, on ima strukturnu, društvenu moć, znači njega društvo obezbeđuje, odnosno klasna situacija u kojoj je i on ipak iznad Anice i koja je morala da prihvati tako. On je tačno pikira na taj način, nego ona odgovara kao takva. Kao, ja imam novac, meni sad treba i lepota i sada ja sebe vidim kao nekoga ko je na taj način uspio i zapravo se radi o tom predstavu, radi se o verbalnom nasilju, koje ima mnogo jače implikacije nego što je to samo. Pada maska, pa ne, ali postoje tragovi toga da je ona žrtva, znaš, ovde oni mlati, mislim, sve se to vidi ovde, samo ona trpi nasilje, sredina nema pojma o tome i na kraju sredina i dalje ne zna ništa o tome, a svrstava se na stranu ovoga. Ali nam je to i važno, sredina ne zna, sredina i da sazna, to ne bi tretirala kao nasilje. A i sad dalje pseudo-emancipatorsko, ako ti predstavljaš to nešto što sredina ne zna. I pritom, ona na kraju odlazi iz svega toga, ali sa sve, mislim, sa sve što... Prvo, na koji način ona odlazi? Eto sad, slučajno. Moglo je da se dogodi i tako se potrefilo da je nije ovaj ovde omeo, da je nije ovaj, inače bi ostala tu i tako bi provela život. Sasvim slučajno, ona odlazi i onda odlazi u neku Pirovu pobedu, ona se posle toga pati ceo život. To, Pirova pobeda. Ali bar neće imati ovog majmuna da ga trpi, ono da... Ali je to ovaj deo koji se tiče i nje kao samohrane majke. Da, ti odlaziš iz lošeg braka, ali to je nužno isto neka Pirova pobeda, zato što je težak takav život. U redu je i treba da napraviš kao takav potez, ali to povlači sa ovom neke posledice. Znaš, ono, neki period života ne može baš da bude tako gladak i da lepo protiče. Pa ne, ona nema železniku koji će se vratiti, znaš, nju ćale automatski odbije i kaže doviđenja na strani muškarca. Da. I to zlostavljanje je intenzivno predstavljeno i nekako... Pa na prostoru 30 strana. Ali tu imaš jedan trenutak zlostavljanja, znači koji se pojačava, njena reakcija na to, kao osjećaš kako neko kopni, osjećaš kako se to gleda prema njenom snu, koji se... Znaš, kao ti vidiš reakciju i u toj priči je sve ispričano što treba da se ispriča o jednom nivou zlostavljanja. Pa ne možeš ti da upakuješ u to i kvazi leve ideje i nasila na ovaj način i nasila na onaj način. Tu ima levih ideja, znaš, ona ode i prosto ono u znoju lica svog i jede hleb svoj, znaš. Da. Tu takođe imaš ovu metaforiku raja. Jest. Koje imaš i ovde, znaš. Da. Ona nema gde da se vrati, ona se ne vraća u raj, ona je izgnana, ona je tu proterana, ono, iz onoga što je kao predstavljao raj, a to je zapravo bio pakao. Je li ona iz nekog, da kažeš, neke paklene situacije, ono, je li ona je stup porodice, ostaju rano bez majke, odlazi? Ne, ona je trebao, znači, priča kako je njena priča vanredna, zato što po svemu, kao najstarija, ona bi trebao da zameni majku, da se poudaju mlađe, a da ona bude taj stup porodice, međutim, nju ovaj bira. Tako da sa te strane, i ovde osjećam da nekako mi nije adekvatan. Ali Andrić ima i ona poigravanja sa narativom, sa pripovedačem, njegov pripovedač često nije neutralan.
menja određene pozicije. To je takođe poigravanje. Ono. Pa on kad se obrati mi, koji smo to mi? Vi koji ste, nešto, ima takvih detalja, onda se sad ti zapitaš, pa o čemu se tu radi, čekaj, ba, iz koje perspektive ovaj progovara, a to nikako ne može da bude prvo Ivo Andrić, ono, to je pripovedač te pripovedi, mislim, to je osnovno, pseudoemancipatorska stvarno, mislim, dobro, ajde sad da se ne, da se ne osjećamo previše pa, ovaj, na to, ali slažem se da... Treba sad... to pročitati valjano, mislim, poznavati nešto od naratologije, da bi se takav kvalifikativ dao. Kaže, navija je, evo te za, mislim, daj, nemoj da se zajebam. Da. Da se vratimo na romana Milice Vučković i kao u okviru tih neuverljivosti prosto osjećaš i gomilu nerazumevanje nekih odnosa koji postoji među ljudi, nekih dubinskih odnosa od ovih koji smo navili kao ćerke, kao sestre, kao partnera, kao majke. I onda je ta neka poređenja koja bi trebalo da zvuče, to je sad jako popularno i da se naglasi taj moment nasilja i kroz slike i kroz poređenje, ali nekako se osjeća da je u tekstu nasilno, onako, da je ubačeno kao ekser, što bi ona rekla, da što zahiva. Kaže, osjećala sam bes kada mi je pukao vodenjak, paf, kao kad loptu na naduvavanje šutneš u zid. Takve lopte smo zvali balonjara. Mi se znamo. Come on, nekako mi je mnogo, pritom osjećaš da je uložila veliki trud u to da smisli zaplet sa trudnoćom i porođajem, a znaš kao svako ko je majka ili svako ko je, a ja ne govorim iz perspektive majke ili iz perspektive otca, kao ti znaš šta sve ide posle, znaš, kao kakav je oporavak, kakvo je dojenje, kako je, u redu, ti sad nemaš prostora, nije ekonomično da ti sve to provučaš, ali izabrao si nekakav, ono što svi misle da je najteže, a to je kako se poroditi. Pa onda nekakve kao, eto, on mi je, ne znam, iz Karlice, kukovo, ono... Osjećao sam se onog detalja, kaže, osjećala sam u sebi nešto kao trulo dete. Taj moment mi se svide, onda, znaš, ono, kad se prežderava, ono, i kad se... To da, to je dobar ali isto ima deo kada pominje nešto, da li Karlice, kukove, kao da su rašireni, a ovamo porodila se carskim rezom. Znaš, ima materijalni grešak, znaš, kao vrlo, kao što smo pričali isto i za... Pa ona koverta sa parama, mislim, to je... Da, osjeća se nekako da... I neko isto rekao, kao ne putuje se toliko dugo iz Železnika, ne znam gde sam pročitao komentar, ali je krajnje mi taj deo... Znam ko je drugo. Uglavnom, skratio bih priču, da pomenem samo još nekoliko... cringe situacija, koje su isto neuverljive, koje se tiču onog tableta, to smo zaboravili. Mislim, gde dete plače, Viktor je u WC-u i naravno da taj demon Viktor masturbira u WC-u sa detetovim tabletom, ali se čak i u toj situaciji dešava nešto kao potpuno iracionalno, gde on otvara besno vrata i kao njegovo seme, njegova sperma je na tabletu. Zašto bi to iko radio? Ili okej, nisi kao mogu da izdržiš, ali ti sad kao vršiš na nasilje i nad ženom i nad detetom jer si potpuno poludeo i onda ona tu uzima i baca kao u kantu. To je ono kao too much. Jeste drastično. Znaš, mnogo mi teže ispade ovo zlostavljanje verbalno koliko postoji kod Andrića i to kao nekako, kao neko kopni, nego ovde. Bukvalno kreneš onda da razmišljaš onom logikom. Čekaj, vete, što bi bacila tablet, tu uzmeš ono, obrišeš ga, otkačiš ga i vratiš detetu tablet. Ti moraš to detetu da objasniš, kako detetu objašnjavaš to. Ali sve to izostaje, zato što njoj to nije bitno. Znači, bitna je studija slučaja u kome muškarac maltretira ženu. Ovaj konkretan, da. Znaš, i kao, pa znam, ali ništa se ne dešava u vakumu. Eto. Znaš, to je ono što je glavna manjkavost ovog romana i gde mi svaki put trpi. Znaš, kad god hoću da kažem ovo mi je dobro, osjećam taj vakuum i osjećam kako me vuče i pa kako... Pa ne, ali evo ti na primjer ono dobro poređenje onog gde je dete mirisalo na ušećereni kajmak. Sve to u redu. Ali da li ta junakinja može da pruži tako poetizovano poređenje? Znaš, to mi je od udara. Da. Jer to je ista... Obično, znaš, kad imaš takvu junakinju, ti očekuješ da ti ono određeno poređenje koje banalno u svojoj suštini prikaže kao nešto novo. Mislim, ja sa takvim stvarima se susrećem kroz sastave koje mi pišu deca. Znači, tako nešto. Jel ovo kad je ulepšeno, pa nisam siguran da ona to može. Ili ono, ne znam, ono, kao da sam se boksovala s Cassius Clayom.
Znači, ne radi se o tome, u redu, otac je da. Nastavnik fizičkog, ali da li je to? Pa kao ovaj mi je izgledao kao oni navijači koji odu na utakmicu, ali ne da bi gledali utakmicu, nego da bi se napili. Pa šta ti znaš o fudbalu? Da li je on prelep ili je on poetizovan kao kroz tu sliku? Kapiram na šta misliš. Mislim, mora u nekom trenutku da se opredeli. I prosto kao... Ona koja je tako opuštena i koja ima sve te slike i koja je nekako slobodna u komunikaciji, onda joj on pošalje svaka želja je seksualna, na šta ona odreaguje, sram te bilo prostaku, citiram, i gasi telefon. Kao, čekaj, ono 21. vek, nije ti poslao ni dick picture, ono, nego kao svaka želja je seksualna, kao više je filozofski čak nego što je toliko lascivno i pornografski, ona se postidela jer... Pazi, rečenica koju niko, ni sram te bilo niko ne izgovara od mladih ljudi, niti prostaku. Da, recimo jedno jebi se bi bilo savršeno dovoljno. Znaš, sad, to su neuverljivosti, iako su replike njegove dosta uverljive, samo kada ne bi bile takav kolaž da se lepe jedna na drugu, ali da se povremeno jave, kao što sam pomenuo, kao još neke, su mi skroz na mestu, kako je on lik koji ima te dvostruke standarde, s jedne strane, kao trebalo bi nosiš kraće soka, a s druge strane, kao tebi ne priliči, ti si baba devika, pa onda ovako, pa onda onako. A klasičan mind fucking on izvuku. Znaš, kao ti meni nedostaješ, moramo više vreme za sebe, a onda kada ona napravi inicijativu, on je taj lik kog te ni sramota pred detetom. Znaš, neki dvostruki standard. Taj deo mi je u redu, samo to se gradi se postepeno. Ne možeš samo da nabacaš te replike i da to bude dovoljno, da bude uverljivo i da ja kažem, dobro, ovo jeste roman o nasilju i mene je on dotakao. Imam ovde knjigu Crkni ljubavi, Ariane Harix, koju je isto Buka objavila, više sam teo da pomenem, jer neću njoj praviti nikakav librikant, je, prosto ne znam kad, a ostavila mnogo jači utisak na mene. Ova knjiga ima slabosti i recimo ja kao urednik bi, oni koji su čitali, kao, završio priču kod svadbe, u smislu i ovde se predstavlja jedna drugačija priroda, a mnogo bi mi bilo draže da se uopšte ne naglašava taj moment da neko se osjeća drugačiji od svih ostalih, ok, svako od nas je drugačiji, nego da taj poriv, ta žudnja, to nasilje, koje su, da je to nešto što zapravo može da se desi svakoj ženi u braku, sa detetom, kako kopneti odnosi, ali neke stvari su bile upečatljive i zašto pominjem ovaj roman, ne da bi sad pravio dodatnu analizu, evo vam kao neka pozitivna vrednost, možete da uporedite ta dva romana, jer iako ne govore o istoj stvari, ovde ne postoji ta vrsta nasilja, možeš da uporediš mušku i žensku prirodu, kako se ipak gradi, kako ti prepoznaješ stvari koje postoje u odnosu. Prepoznaješ mušku prirodu, prepoznaješ žensku prirodu, prepoznaješ to dete koje je uvek u pozadini i kojome se slavi rođendan, kome se pravi torta, koje mora da se presvuče, koje je jednostavno teret u jednoj takvoj prirodi koju nagoni žudnja. Znaš, ali to dete nikad ne izlazi. I najvažnije, intenzitet. Ovo jeste tok svesti, a ovo je pripovedanje. Ali osjećaš tu jednu tegobu što ti prisustvuješ nečemu što je toliko intenzivno i od čega ona pokušava se osloboditi. Mnogo je više ovaj roman od toga. Ne pokušavam da ga predstavim, hteo sam da ga uporedim. Šta je ono što mi nedostaje? Znaš, kada se govori o takvom nečemu što preživljavaš, to mora da bude intenzivno. Moraš da ti osjetiš neku tegobu dok to čitaš. Ne, ba nije ni problem što je studija slučaja. Mislim, pijanistkinja u izvestnom smislu jeste. Frida Jelinek jeste studija slučaja. Da, da. Ali kako je to predstavljeno? Kako je to zavodljivo? Pa onda uvede ovoga Klemera. Ne mogu setim kako se više zove sad, da ne lupam, nisam obnavljao. Izvanredan roman koji jeste studija slučaja, da je uključeno i nekakvo zlostavljanje. Jeste, ne, ovo je jedna od varijanti, nešto što pomeneš kao zato što ti je kao blisko. Negde ja osjećam da me trigirovalo malo zato što kao roditeljstvo me trigirovalo, ali sve jedno, ne moraš ti to ni da živiš, mislim da kogod pročita ovaj roman, ako malo zastane i samo ono, zastane nad pročitanom rečenicom i pomisli koliko je to uverljivo, da će doći do sličnih zaključaka. Prosto ovo što mi govorimo, ne mislim da me toliko vodilo iskustvo filološkog fakulteta i znanje o naratologiji, stilistici ili bilo čemu. Pa ne, kao, nego životno iskustvo te vodi da te stvari baš nisu takve. Znači, na tom planu mi je knjiga pala. To mi je najžalije. Ti možda oslobiš, da mogu da
osporim neku rečenicu. Ja, ti možeš da uporediš, a to najbolje ocenjena trenutno na Gudricu od Lane Bastašić, od Rumene Bužarovske i ovaj, kao, eto, to je taj neki korpus kao književnosti, dobro, isti izdavač, ono, ali ti shvatiš da ti možeš da pronađeš slabo mesto kod Lane. Možeš da nađeš lošu komparaciju, nemotivisanu situaciju, ali i pregršt su dobrih stvari. Znaš, kao ti ovde... Pa, određene stvari pretežu. Ovde kaska, znaš, ali dobro? Pa, mislim, uopšte, ocene takve nisu reprezentativne. Ja, ono, kad sam razgovarao sa Živkom, što ne gledam, znaš, nije mi to... Pa, gledaš komentare. Čak znaš, mi to, znaš... To je moj iskustvo, znaš, kada gledaš ove sajtove, ono, tipa Airbnb, Booking, pa ne, bilo šta, da ti gledaš negativne komentare i onda vidiš šta je nekome negativno. Pa ti se sa tim nečim negativnim nećeš složiti. Znaš, nekom kažu, mnogo je komplikovano pisano. Pa ja baš takve volim. Tako da, da, više me zanima to kao šta nekome smeta. Sada ćeš da završimo sa frazom, 100 ljudi, 100 ćudi. Ništa, to ne je vredi, to. Ne vredi, to je tako. Da, apsolutno. To je tako, to podsjeća na nekog drugog. U svakom slučaju, da, možda je ovo potrebalo i duže nego što smo mislili. Mene možda to malo i trigerovalo. Ne znam. Među 10.000 ljudi koji je kupilo ovu knjigu, valjda neko gleda i Bukvaliste. Pokažite nam šta mislite o ovome kroz neki komentar. Mislim, nije problem da dislajkujete, ovaj YouTube je ukinuo opciju da se vidi. Dislike, ne radi se o tome, ja bih volio da čujem na koji način vidite roman, šta, naročito ako branite roman. Volio bih da znam šta je to. Jeste, pa možda nama nešto promiče. Da, da. A niko nije bogom dan, ja to pričam, ali šta da se radi. Ili smo svi bogom dani. Neću više. Ove, sve u svemu, eto, tu završavamo ovaj Librikant. Vidjet ćemo kako će se kotirati u okviru ovog Ninovog konteksta. Ja se nadam da iz praktične strane, ako se nađe u užem krugu, što morat ćemo ponovo da pomenemo, ali ne. Samo ćemo da uputimo novi video. U svakom slučaju, pratite nas i dalje. Da podsjetim ponovo, ako hoćete nas podržite mesečnim donacijama Patreon ili jednokratnim PayPal i kako još bolje, tekući račun, dinarska uplata i naročito ako se slažete sa nama. Možda ovaj video nije dobar za to. Vidjet ću. Ha. U redu, pružili smo svakako iskreno čitanje. To je ono što se računa. Jel da? Nadam se. Da. Vidimo se sledeći put.